velika pobjeda na nas. Prije svega bih se zahvalio ovoj divnoj publici koja se podržala, bila nam šesti igrač u najtežem trenutku nam je pomogao. Ja bih se zahvalio njima, najprije njima. Zahvalio bih se mojim saigračima. Pokazali smo da smo tim i ja mislim da niko nema tim kao mi što imamo u Drugoj Ligi.